sve žao devojke zabranjeno mi je, pitala sam je čak ako bude pitala za so, ako me neko pita, može so, može ulje, pošto mene to stalno pitaju. Ona rekla, ladno, ne, ne može ni to, neka pitaju, ne, ne kaže, prvi pitaju mene. Raspra, alo, raspra, imali smo kao zadnosti, kao kao če. Bi će frke u eliti? Ne, su biti da smo da rešili. Da, rešili smo to, mada je bilo burno rešavanje, ali, mislim, kako, šta ću sad ako me pita neko, sad trebam da kažem, izvini, ne smijem da pričam, ja nisam taj lik. Dobro, zavisi ko pita i s kojom namerom pita, tako? To jesi, to sam tako da, možda postoje oni koji namerno žele da provociraju. Da se plašite prvo toga da će neke devojke namerno da igraju to da vas isprovociraju, da možda priđu tebi, da nešto pokušaju, s obzirom da ste sveže i znaju da je to jedino što može da vas iznervira. Ja. Dobro, znaš, što, ne plašimo se ni ja, ni Anita, nego se ja se više plašim toga da u tom trenutku ja, da neko ne bude, na primjer, bezobrazan prema Niti, svi znate da mi je to slaba tačka za prijatelja, kamoli za devojku, ja samo plašim se. Evo, baš sam pričala sa njom zašto sam bila onako prošle godine i ružno sam se ponašala prema njoj, malo ne prema svakoj devojci. Prosto sam imala cilj, više mi muka da budem plačepička, da kmečim, da idem, da jurim, muka mi više od tog epiteta koje zaista ne zaslužuje. Ja ovakva, ja onakva, a kad se meni šapuće priča, onda su svi dobri. I dobri ljudi, a ja na kraju ispadnem, razumeš, mutava, ovakva, onakva, jer čutim. I onda sam nekako gledala da se okrenem, iako Anita to naravno nije zaslužila ni tada, i to mi je najviše krivo, ali upravo iz tog razloga, jer ja sam znala posljednjih mjesec dana ako se vežem, da ja neću strpeti da neko dođe, e, ti si radila to, a ti da, si da. Ovo, znaš, vraćanje. A to si prevazišla valjda sada i nema. Sad jesam, mislim, gledaj, evo ja da ti kažem nešto, nisam od onih likova koji kažu kada ustanu se, pa znaš, kao, ja ne mogu da prevaziđem to u glavi, ali sam s njom. Apsolutno ne, ja i ona imamo naš život, započeli smo se, nijednom se nisam osvrnila na prošlost, niti imam potrebe, niti me to dotiče, niti me tangira, tako da, a i verovatno ste razgovarali o svemu, no, i ona ti je sve rekla, prema tome, mi toliko imamo, načisto ste s tim. Mi toliko imamo planova za budućnost i toliko smo već, kako ti kažem, sigurni u to da ne razmišljamo šta je bilo u prošlosti. Ako dođe do svađe? Ako dođe do svađe, gledat ćete Anitu, znači, ne, ono, full izdanjo. Leteće kosa znači, i ostalo, ne. Ne, fizičko potom. Da. Dobro, ti mi deluješ sada dosta smireno. Navikli smo da bila si nervoznija i ti u prethodnoj, odnosno sezoni iza nas. Šta te smirilo? Je li ona uspela negdje da utiče na tebe svojom energijom, da se ti možda... Da budeš sigurnija, smirenija? Mislim da mi ponašanje nije bilo kako treba prošle godine, da sam ušla sa nekim ciljem, da sam izašla bez njega, da ove godine trebam to da ostvarim, tako da neću dozvoliti da... Da bude ista situacija. Da. A kakav, koji je to cilj? Evo. Pa, doznam novac, naravno, i meni svake godine. Da. Znači, čime ćete se baviti? Evo, pretpostavljam, ona znam da kupuje stanove i da već ne znam koji po redu ima. Je li možda to neki plan za neki biznis da negde krenete sa tim stanovima? Svojno ćemo se preseliti u veći izbog Alekseja. Kao što znate, mislim, evo, ovom prilikom želim da demantujem, ne ulazim trudno u zadrugu, sam debela ono, nema dalje. Ne ulazim trudna, ali je to sigurno plan. Ja se ne šalim sa tim stvarima, niti izjavljam, pošto sam se šalila za svadbu i za takve stvari. Iako mi nije dosta ljudi vjerovalo, odlučili smo se na taj korak. Evo, juče smo baš imali razgovor da vidimo gde ćemo i kako će to biti za tu oplodnju. Eto, to znate, svakako planiramo veći stan da uzmemo, Anita da počne nešto da raducka, ali o tom potom kad izađemo, prvo mi da uzmemo parice i da se iskontrolišemo tamo. Ali ne sumnjam to kad kažu, sve mislite da li ćete izaći, bože svašta, pa ne ulazim, sigurno da bi izašla razdvojena. Mislim, ne znam što ljudi pitaju, znaš ono, kao pa ne znam, vidjet ću, naravno da izlazimo zajedno i kao ono što najbitnije u pobednici. Tako je, tako je. A znaš što mene zanima, evo sad interesantna tema kad si rekla ta banka sperme i da ideš na oplodnju, kako to izgleda? Odeš tamo pa nađeš sliku od tog muškarca, pa vidiš ko je donator ili dolaziš sa donorom već? Mi smo se raspitivali, smo se baš, imam, dosta mi se ljudi posle Amedži šova javjelo, dosta žena koji imaju iskustva sa tim, neki kažu da imaju dobra klinika kod nas ovde, da su naši doktori jako dobri, da nemam potrebe da idem u inostranstvo, neki mi preporučuju Solun, neki Prag, u svakom slučaju ja ću onako u zadruzi, evo sad, mislim, to mi je plan, dogovorila sam se sa Anitom, onako, pošto inače tamo i treniram i to, vodit ću računa, neću piti ove godine, onako da se iščistim, da spremim organizam, da iskoristim to tamo vreme, da se totalno onako i neke vitamine, da uzimam sve da se pripremim za to, onako, da.
verovatno sam se, baš sam se raspitala što se tiče toga. I šta je bitno da taj neko bude nosilac, da bude otac svog deteta? Ajde da, da krenemo od početka. Pa ozbiljno, pa kako? Pa čekaj, kad već može da bira, kada si naravno imaš normalnog partnera, to se desi spontano i napraviš bebu s nekim koga možda ni ne želiš. Tako. Ali ti sada možeš da biraš sa neke genetske predispozicije. Ja sam da vam kažem, pošto je dosta, mislim, neću da uzimam sad i neke primere koje svi znate ovako mogu kad ne sam da kažem. Postoje ljudi, devojke koje su uzimale recimo od bliskih ljudi. Da, to me zanima. Ne želim. Ne želim da uzem sutra da ne bude nešto, baš smo Anita i ja juče pričale o tome, da ne bude ovako onako. Mislim da negde trebamo negde da uzmem koje je neko najsrodniji nama, gde su nam geni, kako da ti kažem, mentalitet jako bliski, tako da razmišljam najviše mi nekako Solun Grčka tamo. Neće biti neko crnče možda. Pa mi smo htjeli vamo kad smo išli, to smo prvo pitali da li možemo. Mislim da bude dete crno, mislim crna kosa, crna da ovo, pa ne crno. Pitali smo Alekseja, Aleksej kaže da bi volao devojčicu. Aha, lepo, lepo, super, tako da, eto, pričamo o tome često i razmišljamo. Znači ti ulaziš u zadrugu da se pročisti, da se spremiš za materinstvo. Da, da. I onako, iskoristit ću ove godine iskustva, i ovaj kardiolog mi je rekao i sad kad sam pričao, pošto imam taj problem vuče već godinama, mislim da je najbolji lek da progutam knedlu i da se ne osjećam u tom trenutku kao P, nego kao pobednik, kao P, ali kao pobednik. I to mi je najbolji lek bio i prošle godine, eto, gledala sam da smanjim taj stres. A sa Anitom te svađice, pa mislim svaki dan, mislim to, mi generalno problem nemamo, to svađa oko jastuka, što grlim jastuk, evo sad je dala Alekseju jastuk, da ne bi bilo da ja grlim tu solu, sovu, to nam je, tako neke gluposti imamo. Evo. Dobro, to su sitnice, sitne čarke, to što nije odnos. U 8, ne, pola 9, da, juče, moram, slušajte ovo, i evo juče, na primjer, svađa. Mislim, nije svađa, nego rasprava. Ja kažem, evo me sa Ciletom, sedim moje najbolje drugarovo, sedim u beton hali, a u Kadi striktu na Dorčolu treba da imamo, radimo nokte. Mislim, ona da radi nokte, ja je Aleksi kao pedike. I ja kažem, neću se vraćam za Mirjevo, ajde naći ćemo se ispred, što je logično na 5 minuta. Ne. Dođi do Mirjeva, rekla se da ćeš doći u Mirjevo. Ne, neću da dođem u Mirjevo, dođi ti, e, neću sad idem, e, hoćeš da ideš, eto, tako ti to. Da, i na kraju... I na čije na kraju izađe? Ma nije, na čije će. Jasno. Matera, ali jedini način, evo, da postaneš majka da bi odmorila od zadruge? Pa svakako da ću se tome posvetiti, da će mi to biti, mislim, ja to ne gledam, ja ne znam kako ljudi može, smatraju da meni to uvreda, stvarno hoće za crnim stolom da mi kažu ti nemaš život, ti si 7 godina tamo, evo ja da ti kažem, mojih 2 meseca napolje, ako oni prožive i izdrže za godinu dana, a evo ja stavljam moja 2 meseca i svaki dan da gledamo njihovih od pojedinih, ne kažem svih učesnika, tako da meni ništa ne fali u životu, ispunjena sam, srećna sam, uvek odem da ispunim taj cilj i uvek ga ispunim za razliku od drugih ljudi, da li je to neka sujeta, neka ljubomora, hvala Bogu para imam uvek od 23. godine, samo kaplje, lagano, i uvek ima i uvek gala, tako, ja ne znam u čemu je problem, da ulazim, to je moj posao, odabrala sam time da se bavim, samo što imam sreće da živim život i da budem ono što jesam, eto, u mom poslu, tako da, to je to, ulazim zato što me svake godine pozovu, ne zato što se sama pozivam i odazivam se dok god budem imala snage, ali naravno kad bude dete došlo, naravno da neću ići nigde, nego da ću biti sa detetom svojim, napravit ću jednu ozbiljniju pauzu i to je to. Ko će čuvati dete dok ste unutra? Aha, moja mama da. I njegov otac svoj. To nam teško pada najviše zbog Atice, ali evo sad je sa nama, kući je, čeka nas da dođemo. Anita, tebe ne možemo da ne pitamo ono što je obeležilo možda neki mesec dana iza nas je tvoj odnos sa ocem. Je se tu desilo nešto? Je došlo do susreta, je došlo do razgovora ili je on ostao samo na onome što je rekao u emisiji? Pa nije ostao samo na tome, vidim da po komentarima na YouTube još uvijek piše, ali da je mene zvao, nije me zvao, niko treba da me zove, svašta. Ostao je na tome što se mene tiče i ne želim da ide dalje. Da, to malo... To neki teret, što je to tako nerazjašnjeno, što je to takav odnos. Ne osjećaš teret u smislu? Ne, ne osjećam da... ja kao da je meni otac da bi imala neki teret. Da će možda napraviti neki korak koji se tebi ne dopade, pa su braća napolju, mama... Pa ne znam kako korak može da se... Pa ne, u smislu da nešto možda pokuša, ne znam. Pokušao i tu noć, pa ništa nije uspio, samo sebe izblamirao i degradirao. Ništa ne može on, kao i do sada za ovoliko godina, ništa nije uradio, tako da neće do sada. Svakako je ružan osjećaj kada doživiš da otac želi da te ponizi u emisiju. Pa jeste, zato mislim, ti, ono, ti pitam sve. Onaj poziv da kao ti ćeš javno nekog, mislim, koliko su puta bre moji roditelji bili ljuti na mene, svašta im bilo padalo na pamet, evo zna Anita i sve. Znaš, ja sam pokušala ljudima da objasnim zbog čega se ona tako osjećala, zato sam i došla u emisiju, ja se čula sa njim. Mislim, posle mi je na kraju mi je razgovora rekao, kao shvatio sam da sam pogrešio, mislim, sad si shvatio.
kao neko mu je rekao iz Grčke da se javi, kao neki poziv, mislim, baš da je neko zvao iz Grčke da tebi kaže da se javiš, mislim, samo je sebi izblamirao i degradirao i baš odmah. Dobro, zato ima sreće da si ti, da si ti u svemu tome uz nju, jer kako, bilo bi možda drugačije da nisi imala podršku. Pa da, da, meni je ono mnogo teže, verovatno. Ne znam da bi ostalo do kraja emisije, pa, upravo to, da. Baš mi je bilo loše. Ali te kako te i narod podržao u komentarima tog videa i sve ostalo, baš pa, svi podržali? Pa baš sam gledala, pa uglavnom možda ima 2-3% da su njega podržali, svi su na moje strane, logično, mislim, ko će njemu verovati posle 17 godina da se javi da kaže tako nešto, glupost. Mada i da su na njegove strane ne dotičemo. Šta sa tom bakom je se javila ona, nakon onih Bogu, stvari koje si ne, izbola? Pa gdje sme da se javi? To nam je bilo najjače. Pa da jače. Nastavim da pričam. Ne, dobro, hvala vam. Eto, mi vam želimo sreću i da negdje, eto, da, date nam što bolje šo. Hvala puno.